potrebu od panoramsku trkal? Ja bi rekao deka treba. Zašto imam nučinja, ima ako ne sme donadile da se ima sve država što može. E, svega, vika mi je skapo ovo ona. Sve koji ima pravo da raboti, da zapečaluje pari, ama i da ima i to. I kako ja se slagam da ima. Da ima nučinja će dočekaj, nisi mažen ili ne mažena, bilo koje, da ima država, kako da ima. Pa će dam ako treba. Če neka se dvojito pomalce, ama da ima i da se zaposla, vikam ja, mislim, site da rabota sve koje za sebe. Ako ne se zaposla, ako nema ni za lep, ne može niko, ne se slaga. Ja se slagam i da se zaposla građanite. E tako, moj djeca, rabota privadna, ama treba ostarujat, da doje kako mene penzioner, pa koliko toliko, ima koliko za lepše, ama ide, ama vaka, ne se slagam, samo, ama ako i treba da ima, ama i državata da zaposli, mislim, da se otvora fabrike i da rabota, cite, eto, toliko.